fatal te boga ti ova skija. Što je s tvojim? Nikako ne fatal, ne znam. Ne znam šta je moj. Ovaj. Sad, kad kupiš Dinastar Pro Course najnoviji model, znači. Prvo što treba uradat dobro ti ide i da ti dobro duži je da skineš ovaj najlon zaštni koji je proklet bio. Koji je ovaj od transporta skije sam. Sad, sad će mi vidjeti kako oni idu. Malo, treba pomoć, treba pomoć sad. Možeš vjerovat istom se zbiljama da si. Sad ti idu pravo. Al pravo. Krasno. Od 40 godina, he? Opa, gangasnje!